U svetu gde kreativnost i preduzetništvo često deluju kao nespojive sfere, akademska slikarka Milena Popović pronašla je svoj jedinstveni put. Materijal sam sasvim slučajno naišla, gledala sam po internetu neke kao minijaturna hrana. Pravili su ljudi, shvatila sam posle da je to od polimerne gline, videla sam da ima ovde i onda sam krenula da nabavljam polako materijale i odatle je krenulo sve stiglo od ovde. Sa 6 godina iskustva u stvaranju unikatnog nakita od polimerne gline, ova mlada Mitrovčanka dokazuje da se kreativnost može pretvoriti u uspešan posao. Ja radim, šaljem za inostranstvo, imam dosta, na primjer po Americi klijenata koji se uporno vraćaju i kupuju od mene. To više nije mala priča, otkreće posao. Njen posao se uglavnom odvija online. Priznaje da nije baš administrativni tip, ali shvata da je upravljanje poslom neophodno. Mislim da najveći problem što se ovog posla tiče jeste taj što se tiče, mislim kao firma, pa kad ja moram tu dokumentaciju da sređujem sve to o čemu trebam da brinem, jer ja nisam za to, ja sam za stvaranje. Samostalnost i nezavisnost su neprocenjivi, kao i osjećaj da ne mora da odgovara nikome osim sebi. Da ja dođem na posao kad želim, odem s posla kad želim. Jeste da je to nekad meni na štetu, zato što ne radim, kao što rekoh, neko vreme, pa onda moram da zasednem da nadoknadim sve to, ali opet lakše mi je, jer niko mi ne stoji nad glavom i govori moraš, i onda mogu mi to lakše. Tako da ja mislim da je definitivno prednost tako biti sam sebi što kažem. Onima koji razmišljaju o započinjanju sopstvenog posla savetuje da budu odvažni. Mislim da samo trebaju da se usude i da ako vole nešto da radi, njima će biti super, ne može da ti bude loše da zavisiš samo od sebe i od svog rada. Mnogi veruju da se od ovog posla ne može živeti. Milenin primer dokazuje suprotno. Ono što je nekada bila mala priča, sada je ozbiljan posao.